Žiga, uđi, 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 opa, tu ga, gaz. Znate koja je fora, ljudi? Da, ovo sam ja. E sad, zanimljiva je priča kako smo mi ušli ovde. Ja i druga smo imali cilj da snimimo pesmu i spot za 24 sata. Ovako je počeo dan. Halo, brate. Ujeve ti želiš. Evo, možeš 5 minuta. Pošto je 40 minuta. Molim. Sa pesmom je krenuo lagano. Napisali tekst, otišli u studio i snimili sve. 9 ujutru, 9 i on se tek sad spremio, gotovo je. Imamo matricu, to smo malo, mislim, to je malo fake, realno, mislim šta radimo, ali kao, otprilike. Imamo kola, alo, imamo kola. Imamo kola da radimo, ovaj, da se vozamo, brati, svi imamo spot, ovako. Klej, kakva zva, brati, šta je? Fiat, brati, voj. Voj, hoćemo, a? Da. Idem ja unutra, brati. Ovde treba tehnika na kojom ulaziš unutra, brate. Glavam ovakav je plan. Idemo sada u studio neki da snimimo pesmu. Ono, snimili smo tekst. U jedan ujutru, ljudi. Znači, snimao sam tekst u jedan ujutru. Pa da, što je učer. U suštini, mi smo smislili tekst danas samo... Ja sam spavao, nisam snimao. Ali u suštini, on je radio sve. Idemo u studio, snimamo pesmu. Čim završam pesmu, odmah idemo da snimamo spot. A za spot smo imali malo težu ideju, a to je da uđemo u salon Porschea, BMW-a, Audi-a i da pitamo da nam dozvole da snijamo u kolima. Mi je zamisao bio da neki bude auto iz Porschea u klipu, jel bi mogli da snijemo ovde u nekom autu jedan deo? Zabranjeno je snimanje i slikanje u salonu. Ako bi mogli, pošto snijemo kao neki spot muzički, kao da sednemo samo u kola i ne znam šta. Ostalo nam još, šta, BMW? Ništa, ono, treće sreće, vrati. Nije problem, okej, slobno. Snimite, nije problem. Svi smo? Da li smo? Kako je dobro? Evo. Pre svega, da testiramo auto. Usrcam se da uđemo u ovaj auto, vrati, majke. Kako je dobar zvuk ovde, buraz. Da. Ovo je ko studio, buraz. Ništa, ćemo snimati. Ljubavi moja, desi do sada. Ja, brate, sam u šoku, brate. Ajde sam, ajde, ajde. Nemoj što, nema šoka, brate. Ljubavi moja, desi do sada. Htio bih da te imam, ne bi nam je glava. Previše, i ovo što sam bio još pred kola, meni previše. Pa to ti kaže, ako si vidio radio, ovdje se svi gleda i kaže kakav debil, šta radi, šta te vezi, onda mi briga, sad već misla si debil, sad i kraju radi. Ajmo gaz, buz, dali su nam BMW, druži. Snimali smo još možda 5 ili 10 minuta i onda se desilo nešto zanimljivo. Mi smo izašli napolje, ljudi, ne zato što smo hteli, ne zato što smo zaterali. Bilo je lepo dok je trajalo, ali polako pada mrak, tako da moramo na sljedeću lokaciju što pre. Sedi smo na drugu zvaničnu lokaciju, ovo je neki put, ide znači daleko put, ima ovdje i ovo, možemo realno i tu nekde da snijemo, popnemo se, goršavam se. Ništa, možemo da snijemo, a? Možemo. Če snijemo sad, ajde. Završili s ovom lokacijom, idemo na još jednu, ali tek je 5 sati, što je jako dobro, znači stižemo. Da, tačno 5 i 1, tako da nije tačno 5. Čekaj da je uđemo u ovaj auto. Jedina stvar koja mi je kriva, što nismo uspeli da snimimo do kraja, je sa BMW-om. Zato što čovječe, znači rekao što da može i na kraju kao ne može. Eto, potrošili goriva, dođemo ovde i ništa, na kraju sranja lokacija, buraz, nema ništa ovde. I tako da nećemo ništa, nego idemo sad kući i editujemo. U 6.11 je krenuli smo u 8, ja mislim. Crko sam mnogo, ali moramo sad da editujemo. Brate, ja ne mogu priča. Pola ujutru, ja sam mrtav. Izeditovali smo možda 10 sekundi spota. Ništa nismo radili i
Ide da spavam. Sa spot izlazi u nedelju dva, nije mi dobro. Ajde vidim se neki drugi put.